U 2020. ona je postala poznata širom regiona, odnela pobedu u trećoj sezoni najgledanijeg realitija Zadruga i preselila se iz Hrvatske u Srbiju, a on je razlog njene selitbe i novog početka. Iva Grgurić i Filip Đukić definitivno su par koji je protekle godine bio jedna od glavnih tema u medijima, a sada su, kako ih njihovi fanovi zovu, princeze i brka, ekskluzivno za Alo progovorili o zajedničkom životu, planovima za budućnost i roditeljstvu. Zdravo Iva, zdravo Filipe. Srećno novo 2021. godina. Pitala bih vas šta ste poželjeli za ispraćaj 2020. u kakvom vam je sećanje ostala i za doček ove nove 2021. Ajde prvo ja, pa 2020. kao što se znamo zbog ove pandemije nije baš u lijepom sjećanju ostala, ali eto, ostala u lijepom po pitanju da našli smo oboje ljubav sjećanje. I dalje smo skupa. A ja sam pobjedila u Zadruzi 3, tako da nekako kao što i nije bila toliko dobra, tako je u jednu ruku i bila dobra. Sve je gospođica rekla. Šalim se, pa mislim, ove mere što se tiče ove korone su katastrofa, iskreno jedva čekam da se ovo završi. Tako da sad kad gledam, ne znam da li je bilo bolje, to je zgore u Zadruzi ili napolju. Recite mi, a reality ponovo, da ili ne? Ne. Ja nema potrebe. Pa nema potrebe, mislim da smo se ostvarili sada, da smo našli posao koji nas čini sretnima, tako da nema potrebe da više ulazimo unutra, lijepo nam je vani i to je to. Uskoro slavite godišnjicu, počeli ste da živite zajedno odmah po izlasku iz realitija. Kako vam je, evo, u jednoj rečenici, Iva, kad bi mogla da opišeš, kako ti je sa Filipom i Filipe tebi sa Ivom, u jednoj rečenici? U jednoj rečenici. Pa meni je sa Filipom zanimljivo. Evo, to je to, toliko da kažem. A meni je sa Ivom zanimljivo. Ne, moguće, daj, ne možeš nešto drugo reći. Meni je sa Ivom lepo. Eto. Da li ste zacrtali neke posebne planove i ciljeve za 2021. ili ste više onako spontani u poslu, u budućoj karijeri? Pa ja, što se tiče posla, samo nisam spontana. Ne odgovore ti slovo na ovo. Pa ja trebam da prva, da. Bon ton, ljubavi. Ja što se tiče posla, samo nisam spontana, sve ostalo je spontano kod mene. Planiram da se ostvarim kao da imam svoj kozmetički salon, da imam još jednu svoju emisiju na Red TV-u, tako da to je negdje zacrtano šta je meni moj cilj. A šta je Filipu? Pa slažem se s njom isto što se tiče posla, ja nisam spontan. Ljudi kad dođu da se tetoviraju i kažu uje, što si ti mirniji, rekao ljudi, pa ja ne mogu da se sprdam i zajebam dok tetoviram, mislim, nema, znaš, ne ide to jedno s drugim. Ok, kad su pauze pre tetoviranja i posle, ali toku tetoviranja, baš gledam da budem ozbiljan, zato što to i volim i uživam u tome, tako da, eto, što se tiče tetoviranja, sve super ide, što se tiče Red TV-a, sve super ide, nadamo se da ćemo dobiti tu emisiju koja je u planu za sad, nećemo još da otkrivamo šta kako, tako da, eto, to je to. Jel te Iva smirila? Pa jeste, mislim, što se tiče tih nekih stvari koje sam radio kao slobodan muškarac, sad ne radim, nemam potrebe uopšte za tim, niti razmišljam o tome, tako da, što se tiče tih stvari, da, što se tiče tog nekog mog ponašanja, malo detinjastog, i dalje se tako nekad ponašam, tako da, to sam jednostavno ja, a što se tiče ovih drugih stvari, to nemam, jednostavno nemam potrebe za tim, tako da, eto to. Leo vam dođe kao malo dete, poput sina malog u kući kod vas. Da li ste spremni na ulogu roditelja? Ne. Ne. Još ne. Mislim, to je blagoslovljen onaj koji stvarno dobije dijete, ali ja još uvijek nisam, ja govorim za sebe, još uvijek nisam spremna. Želim da prvo steknem uslove da obezbedim svoje dijete. Ne želim da nešto da srljam, pa da onda dijete ispašta, nego kad budem bila spremna, onda definitivno ću imati dijete. Bo ja ne gledam na njega kao na dijete, meni je to poređenje stvarno... To nam nije dijete. Kad porede, ne znam. On je malo kao kući ljubimac, ne mogu, ja se gledam kao dijete, to mi je baš
malo mi je to ono... Pas i djete, to ne može to, da, to tako da, kućni ljubimac da, ali djete nije. Gde želite prvo da otputujete u 2021. Tamo gde mogu da prođem granicu. Tamo gde je toplo. Da. Bilo gde, samo da nema problema na granicu. To je to. Mnogo vam hvala. Divni ste. Vidimo se nekom još boljom, još lepšim prilikom i mimo praznika, je li tako? Hvala. Gledajte i čitajte. Hvala.